Mi smo deo etnopevačke grupe Prelo iz Grocke. I idemo zajedno u udeljenje i najbolje smo drugarice. Od malena. I često između časova pevamo nastavnicima i vežbamo. I zbog toga dobijemo petice. Da. Nevike, izvoli. Mi smo deo etnopevačke grupe Prelo iz Grocke i pevaćemo Vo naše selo makedonsku pesmu. Izvolite. Hvala. Vo naše selo malovo ima dejče pristalo. Vo naše selo malovo ima dejče pristalo. Aman, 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 da dobre ima dejče pristalo. Aman, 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 da dobre ima dejče pristalo. Mori dejče pristalo, da li bi me sakalo. Mori dejče pristalo, da li bi me sakalo. Aman, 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 da dobre, da li bi me sakalo. Aman, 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 da dobre, da li bi me sakalo. Ja bi tebe sakalo, kad bi kuća imalo. Ja bi tebe sakalo, kad bi kuća imalo. Aman, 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 da dobre, kad bi kuća imalo. Aman, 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 da dobre, kad bi kuća imalo. Vas četiri, mislim da ste odlično ovo otpevali. a nekad se nije moglo tek tako. Bez miraza. Dane. Mnogo ste slatke. Koliko imate godina? 14. Srećno u sljedećem krugu. Da. Dano. Da. Sa 3 da prošle smo dalje. U stvari, mi smo muzički obrazovani jer volimo da pevamo i tražili smo kod nas u Varašici, pošto je Grocka Varašica, nešto što možemo, čime možemo da Predstavite vaš naše pevanje. Da napredujemo s našim pevanjem, da. I čuli smo za etno pevanje, upisali se na kurs i da.